Presnitere, dišete. Dežuran sam. Nego, znaš šta, samo jedan trenutak, molim te. Sve, možda sve. Dobro, ne dogovorim. Samo znaš šta bi ti molio. Javi mi se. Mislim za svaku eventualnost. Ćao. Jel ostaje kao što smo se dogovorili? Ne znam. Zavisi od vašeg zdravlja. Znači, u nedelju mogu da se nadam. U nadi se živi, nadi se mre. Doktore, mogu li ja da se nadam? Šta ti da se nadaš? Tako da nije ništa ozbiljno. Pa dobro, čoveče, zar ne čuješ da se razgovara ovdje o dežurstvu? Pozovite mi Savića. Dišite. Evo vam Savića. Alo, Saviću. Dobro, šta je sa kartama, molim te? Prestanite da dumate. Ma ne kažem tebi, brate. Pa što mi nisi javio? Dobro, ajde. Ostavi kod portira pa ću ih ja pogubiti. Dišite. Prestanite. Dobro ću ja ovako da sedim. Strpljenja, mladiću. Pola sata sedim u ovu nije problem. Pa obućite se. Dobro. Ja još uvijek čekam. Ko čeka, taj dočeka. Moj doktore, dok vi dočekate to što čekate, ja ću da pandrknem. A od čega ćeš ti to da pandrkneš? Zamla to. Od ovoga što mi kljuje ispod rebra. Šta ti kljuje? Otkud znam, normalno sigurno nije. Normalno. A ko je danas normalan? Jer ti vidiš šta ja sve moram da pijem. Svakog dana u podne počinje da me boli glava. Glavu nisam teo ni da spominjem da vas ne gnjavim, ali ovdje kod me pritiska neki tek. Kakav tek? Otprilike do 7-8 kila. Sedi. Sedi. Pokaži jezik. Nemoj da mi tumaš. Od kada osjećate? Kad god mi se sroza pritisak. Nemate nizak pritisak. A ponekad je visok. Odjednom počne neke svitke da mi iskaču pred oči. A u grlu, odavde počne nešto da me pritiska ko pampur, pa me ovdje zavtiva. Pa dobro što to ranije niste rekli, čoveče. A ranije me niko nije pitao, samo koje uopšte ne pripadam. A za bubreg i lumbago niko ništa. Šta ti je sad za bubrezim? Valjda pesak. Štraca me kad piški. Gotovo. Zvolite šef. Dajte jedan pupu da mu se uzme mokraća, krv iz prsta i vene i najkavije neka da pošalju. Mokraće u redu, a šta da dajem krv? Pa mora se ispita. Pa ne može ovako da se ispita, nego mora da se uzme krv. Žice na glavu da mi stavite da me ubije struje. Gledajte, druže, ja nisam vrač pa da sve pogađam. Na ovom pregledu sve je u redu. A si me pregledao, svaka ti čast. Molim? Ti si. Trenutak samo da vidim u rasporedu. Na pravoma ime držeš, a samo se za slušalicu lataš. Hoćete li vi, druže, uput za laboratoriju ili nećete? Da iskrvarim za 2 aspirina. Pa da si mi ljudski pogledao, vidio bi da mi nešto fali. Ono što tebi fali medicina ne može da pronađe. Važno da si sebe pronašao. Važno da si sebe snabdeo, za žurdu nema ni jedna pilula. Važno da te samo mačkice saleću. A onda su temperatura. To je taj slavni